Ja sam Milan Vukasović, koordinator borda direktora Srpske asocijacije uvoznika automobila i delova. Dakle, u 2015. godini ono što očekujem jeste generalno da bude nešto bolja situacija nego u 2014. Morat ćemo mnogo da poradimo na tome da poboljšamo još uslove, pre svega kupovine vozila kroz sistem povoljnijih kredita i leasing opcija koje postoje pred klijentima. S druge strane, ono što je jako važno jeste da i promenimo ambijent u smislu da imamo još više artikulisano tržište, pre svega da se obezbedi jedan olakšan uvoz za nove automobile. Naša intencija jeste da ono što nismo stvarili u 2014. godini pokušamo u 2015. godini da promenimo, a to je pre svega da se možda jedan deo tih fiskalnih obaveza kroz plaćanje poreza prilikom fakturisanja pomeri da zaista se plati porez onda kada se proda vozilo, a ne prilikom samo carinjenja vozila, što bi bila ogromna olakšica za uvoznike automobila i mislim ukoliko budemo imali podršku ministarstva i države u tom pravcu da će i biti mnogo lakše za same uvoznike, na kraju i za same klijente. Nadam se da će to ukupno tržište u 2015. godini biti za nekih 10 do 15% veće nego u 2014. godini. Očekujem da će svi brendovi ostvariti jedan dobar rezultat na predstojećem Beogradskom internacionalnom sajmu automobila koji će biti u martu mesecu i mislim da će možda 2015. godina napokon biti godina prelaza sa jednog, rekao bih, jako, jako niskog nivoa poslovanja koje je bilo do kraja 2014. godine i da će se taj trend promeniti. 2014. godina će biti obeležena sa nekih, da pomenem prvo to, oko 20.000 prodatih automobila. Realno će to biti negde oko 17.000. Ta razlika koja je nastala, ona je nastaje pre svega u smislu reeksporta koji postoji između automobila koji su uvezeni, a otišli su u neke treće zemlje i jednog dela neegzaktnosti u samom prijavljivanju. U svakom slučaju, 2014. će biti u ukupnoj prodaji negde na nivou 2013. godine. Smatram da je to solidan rezultat obzirom na okolnosti koje smo spratili, na jednu veoma duboku krizu, na prilično otežane uslove finansiranja i sve ostalo što ide kroz to, na osnovu takođe i nekakvih akcija koje smo pokušali, započeli, a nismo do kraja uspeli da sprovedemo, što se nadam da ćemo kao asocijacija sprovesti u 2015. godini. Tako da svi brendovi su napravili jedan rezultat, ponavljam, koji je respektibilan, ali nije dovoljan. Upravo u 2015. godini očekujemo da ćemo uspeti da pomerimo neke stvari, da će tržište biti organizovanije, da ćemo imati jedan više artikulisan takođe uvoz polovnih vozila, da će poslovne banke nam daju još veću podršku, da ćemo biti oslobođeni određeni taksi i to je sve ono što zajedno u ukupnom rezultatu će doprineti da bi sledeću godinu, odnosno 2015. trebali da očekujemo sa nešto većim rezultatom nego što je bila 2014. Soothe your pain. I won't ease your strain. I seek you.